recimo. Konjači recimo. Pa šta je Žveger? Pa šta je? Pa šta je Sveć? Kaži mama čao. Ćao. Naše prvo letovanje. Prvo malo letovanje. Imamo 5 meseci. Punih. Čak punih 5 meseci. Ali sad ne može biti baš. Ovo je tata Kinu. Sve je pošlo naopačke. Bubo, ko ti to snima? To nam je kamera. To nam je ona mala kamera. Ovo je gospodin Popac. Zdravo, Popac. Zdravo, HD78. Evo ga dedica. Zašto tati tu pasu? Duša i Aleksandar su uvijek s njima sa plaže. Ja mislim da ovakav najviše vole. Kaka?